Red TV predstavlja Astro Centar. Saznajte šta donosi vreme koje dolazi. Najbolji astrolozi, numerolozi i tarot tumači na jedan poziv od vas. Svojim znanjem otkriće vam sve što vas zanima o vašem životu. Proverite da li su vam zvezde naklonjene. Petkom od 18 i nedeljom od 19 časova samo na Red TV-u. Astro Centar. Astro Centar. Astro Centar. Dobro veče. Evo nas, Astro Centar je emisija koju vi naravno rado gledate i pratite. Ponovo ja kao astrolog, Darka Cvetković i moja koleginica Ljilja Smiljanić ćemo da vas se zabavljamo na astrološki način večeras, tako da možete da nas naravno pozovete, da pitate sve što vas zanima. Gledat ćemo naravno i aktuelne aspekte. Malo ćemo da pričamo, odlučili smo o muškim znacima. Tako je, ali pazi. To nam je tema. Ja moram sada da dodam. Moj Merkur da bude, ko je najbolji ovaj muškarac? Ne, ne, kako ga oboriti s nogu? Ili kako ga naterati da vas oženi? Šalim se. Mada, mislim da se ne lažemo. Evo mi takve strategije. Kad si astrolog, moraš da si spreman bukvalno na sve. Ti radiš za svog klijenta. Ti si senka koja prati i bdi da sve bude kako treba. Naravno, ovo što reče Dark, aspekti, mislim da je bolje da preskočimo. Aspekti su divni, da, retrogradni Merkur, pomračenje sunca, mislim, ne znam uopšte, možda je ono čovjek blažen u neznanju. Znaš šta, da ti kažem, ajde malo da i taj retrogradni Merkur malo da malo nešto pomognemo, da ne bude sada pa to nije stalno to nešto to liki, da ne valja, da je uvek nešto loše ili... Ajde, navedi mi nešto dobro, mislim. Nešto ja dobro. Ja bih mogla recimo peca. Neke stvari će stare da se vrate. E, ali znaš šta je dobro? Neka stara dokumenta se... Neke ljubavi stare se obavezno vraćaju. E sad, šta je suština? Stvar je u tome da ako planiraš da se negde više pojavljuješ u nečijem životu, znači ovako, pošto smo nekad uzeli, ne znam, neko će pita što baš muškarci, pa zato što uglavnom ove emisije gledaju žene, pa da im pomognemo, jel? Ovo je ženska solidarnost. Šta sam htjela da kažem? To je retrogradni Merkur na delu. Retrogradni Merkur, da, on će da... Dakle, to što ćete da zaboravljate ključeve, da vam ne rade telefoni, molim vas, one švalerske kombinacije, to moram da napomenem. Znam da imaš iskustva kad ti dođu klijenti kao pisao sam devojci, a stiglo je kod žene. Mislim, manite se čarava posla. To je retrogradni Merkur, eto, to može da bude, da kažem, osetljiv period. Eto, a šta je dobro? Ako pecaš, recimo, nekoga i odeš kad je retro Merkur, neće baš moći tako lako da ti pobegne. Dobro, dobro. To je strategija. Međutim, sa šalu na stranu, mora da se bude obazriv u saobraćaju, ja to pod broj 1, dakle, pazite na decu, pazite na saobraćaj, pazite sve to što je simbolika tog Merkura, od pisanih papira, dokumenata, mislim, evo, ja sam živi primer, ja sam morala uvijek ćete ići dva puta, koliko god da ste uvereni da ćete sve da završite iz prve, falit će papir. Pa da, ali trebamo da kažemo da, na primjer, neke stvari koje nisu završene, na primjer, ranije, sada bi one mogle na neki način da se srede i da se to ponovo obnovi, pa ako ste imali neki posao ili neki dogovor, zašto da ne ponovo? Znači, nekoga pozvati, otići na neki sastanak, ponovo pokrenuti, da kažem, tu priču, to recimo može da prođe, ali bez potpisa, i samo molim bih vas, dodala. Čekajte da dođe značajnu 26. stvar. Eto, 26. Ajde, može do 25. Dobro. Ali šta je suština? Jako je bitno u kom znaku je retrogradni Merkur. Dakle, sada je u ovnu i njemu to odgovara i sada neće biti toliko težak kao u decembru kada je bio u strelcu, ali tako? Kada je baš, da, i sada se otkrivaju neke stvari i nešto što ste jurili, ovo što je Darka rekao, što ste jurili u prethodnom periodu, sada ćete stići. Naravno, opet sve zavisi od onog trenutka kada ste rođeni, odnosno vaše natalne karte, ali ovo je na globalnom nivou. Da, na globalnom nivou to može biti dosta teško, ali rekli smo nećemo mnogo teške teme. Jo, mračne stvari. U svakom slučaju moramo da obratimo pažnju. Na što samo moramo da pomenemo? Da se Merkur vraća i da će na neki način aspektura da bude
kao kada su bili ovi nemili događaji u Moskvi, dakle vraćaju se, dakle budite negde oprezniji, nemojte srljati. Nemojte da putujete u Moskvu. Tako je, ma dobro, sad nećemo baš to, ali negde oprez je po meni najbitnija stvar u životu, mada mi kažu da ne valja biti ni toko kao sad. Pa dobro, da, evo, sad gledam, imamo i pun mesec u Škorpionu, ali dobro, to će biti malo kasnije. Imamo pomračenje sunca koje će da bude jako nezgodno. I izbori u Americi, pa mislim da su neki, čini mi se, u Hrvatskoj i gde šta još imamo to na svetskom nivou, bit će zanimljivo posmatrati sa strane. Da, ali dobro, mi volimo da pričamo o ljubavi, o nekim vašim lepim temama. Naravno, očekujemo vaše pozive i vaše poruke, kao što znate, da vam odgovorimo. Pošto je sada do duše taj retro Merkur, da vidimo da li će se nekome stara ljubav vratiti. Vi ćete svakako nama da pišete SMS poruke, kao što možete da vidite dole u Kajronu, gde imate red DC, naravno gde pišete ko želi meni, pitanje, zatim datum, vreme, mesto rođenja i sve šaljete na 1298 i naravno red LJ, sve pišete velikim slovom i sve šaljete na 1298. To su pitanja za mene i za Ljilju. Naravno, možete da se uključite u program direktno i da pitate ono što vas trenutno zanima, a znamo sigurno da vas sve zanima, ali vi dok ne pozovete, mi ćemo da pričamo o kojim muškarcima. Ajde, Darka, krenut ćemo od jarca, pošto si ti jarac. Znam da ti to voliš. Ja ne mogu da kažem mnogo lepih stvari o znaku muškom. Pazite, po meni je jako bitno da se zna jedna stvar. Muški i ženski jarac su različiti. Kao što su različite i ribe i doduše ovdovi nekako i nisu, oni svi srljaju. Jako je teško biti žena ovan. Dakle, ovnicama srećan rođendan, ali dajte malo, držite ručnu, bit će vam lakše u životu. Ajde da krenemo od početka, nema veze, evo sad. Aha, nećeš od tvog jarca. Ne, ipak ovan. Pa mislim, ipak im je rođendan. Ipak im je rođendan, da. Ja čestitam mom Ogiju rođendan, već kad smo tu. Eto, svim ovnovima, evo ja, moje sestrici za koji dan je rođendan. Zamisli živeti sa ovnovima, to je... Zamislim. Život je u ritmu muzike za plese. Bukvalno. Uvek spremni za akciju. Da. Jeste, sa njima je stvarno uvek akcija, nikad nije dosadno, mislim, posebno sa muškim ovnovima, znate, oni recimo imaju fazon, ono, telefon. Vitez, bre, vitez. Ej, spremi se, krećemo, idemo. On je sve organizovao. Mada i žene su isto, da kažem, u tom fazonu. Jesu, oni su meni najsličniji muškarci i žene ovnovi. Oni su organizatori, boli glava, zaista. Jo, ja ih mnogo volim, meni to tako prija. Ako ćete nešto da radite, stvarno radite sa njima, oni će sve da vam organizuju, a vi radite. Tako je. Nema samo ništa pokvareno, morate sve fer i pošteno. Ako vas pita jesi slagala, bolje da kažete jesam, ako jeste, nego da vas provali, otići će iz vašeg života, pogledati vas neće, jer ovdovima je jako lako da odu, znači oni to tako ovako preseku, samo se okrenu i op, i već iza ćoška ih čeka 50.000 drugih žena, jer su oni vitezovi zapravo, oni su pravi, oni vitez. Sad pričamo naravno o višem tipu, imamo i onaj niži tip koji je, da se malo ne radi, da malo tu se tako nešto... Da budu malo agresivni, da budu malo dosadni, ali dobro. Hitler, on je tu negde, on je na samoj granici. On jeste, da, na samoj. Ali, znaš kako, kod njega je bila degenerisana Venera. Kad je Venera degenerisana, ona zaista preteruje u svemu onome što je lepo. Pa, na primjer, ako hoće da bude nešto čisto, onda ona preteruje u tome da bude čisto. Da, ode u kontru. Ako hoće da bude neki slikar da nešto radi kao što je... Kao što je Hitler želeo. Što ga ne primiše na onaj fakultet? Onda je, mislim, to zaista bilo... I da ne pričamo o drugim... Ali vidi, on je imao slabo. I drugim stvarima, i drugom čišćenju, vidom čišćenja koji je on, da kažem, sproveo. Da.
E sad, kad smo već kod ovna, moramo da pomenemo Marsa koji je vladar tog znaka i od kojeg zapravo mnogo zavisi kakog vi lično ovna poznajete i koji to vas ovan baš muči. Ovaj, jer za one lajke, da kažem, za one koji su novi možda u astrologiji, ne znam da li ih ima, ali u redu, jako je bitno gde je vladar znaka. Recimo, konkretno, Hitler, kad sam ga već pomenula, Bože, šta mi je to trebalo, on i nije bio baš neki muškarac. Imao je Marsa u raku, je li tako? I to je slab Mars, to on mora da se dokaže, on mora da bude, eto šta to donosi. Nezgodno, nezgodan je taj, zato što on u svom takozvanom egzilu, on je u opoziciji svojoj, čim je opozicija, on je naravno tu negde oslabljen. Ali, nažalost, ipak taj Mars u raku, ne znam da li si primetila da daje ipak i velike junake. Evo naš Vojvoda Mišić je na primjer. Pa i to je dokazivanje. Evo ga Novog Đoković ima. Pazi, sportisti uglavnom imaju Marsa u raku. Jeste. Ja i Darka, inače, već duži period radimo zajedno i onda tako obrađujemo neke teme i meni sad, kada si to rekao, samo kroz glavu idu horoskopi. Da vidimo koga sve imamo. Da, upravo jesu. Zašto? Pa to je ona želja da se dokažu, da se dokažu. Ali to je i pozitivno, znači, da se dokažu. Ali, eto, Mars uvek negde pogura nekoga. Ma Mars nam je najbitniji. A to je poziv. Halo, halo. Halo, dobroveče. Izvolite. Poštovanje i prelepo ime Darka za dar koji će se možda dogoditi sutra mome sinu. Recite datum samo. 18.7. Aha. 1900? 18.7. Dobro, utižete televizor. 1983. U 8.50 ujutru. Gde? U kom gradu? To je Lazarica, Kruševac. Kruševac, dobro. Čekajte, vaš sin se zove Darko, jel? Ne, moj sin zove Boris. Boris. Aha. Ma da, jako loše čujemo. Ne, nešto sam čula Darko, pa sam možda loše čula. Da, da, da. Evo Darka, ajde ti. Aha, Mars u raku. Evo ga, Mars u raku. Kažite, gospođo, šta ćemo da preciziramo kod vašeg sina? Moje pitanje je, sutra treba da se uradi neka papirološka dokumentacija u vezi njega. Ja bih pitala, eto, pređemo tamo, kako će biti ishod? Pa gledajte, vi gde sad baš da odete na taj retrogradni Merkur? Jer može to da se pomeri malo? Ne, ne može. Ne može. Sutra je zakazano i ne može. Znači, zakazano. Ko završava? Zašto konkretno? Gledajte sad ovako. Pošto on to završava, znači to je bilo verovatno od ranije nešto je trebalo da se, da kažem, završi. On je ranije nešto imao i to je morao da odradi, s obzirom da taj retro Merkur, ajde da kažem, jeste, može malo da mu da neke smetnje, ali kako god da bude, ovo bi trebalo da se završi, jer ovo je nešto što traje dugo i što on verovatno dugo i čeka. Znate, je li ima veze ovde, su advokati ovde uključeni u ovaj slučaj? Nisu uključeni advokati. U pitanju je zdravstveni sistem i mi već 10. put izlazimo na tu komisiju. To mu dođe kao to. Evo vidite, ja lično mislim da će ovde možda morati malo negde zakon i advokati da budu uključeni. Ali generalno kad se pogleda sve ovo, znači nevezano za sutrašnji datum, jer ja ne volim da dajem neke ogromne prognoze, pogotovo kad je retrogradni Merkur, jer tu se uvek sve nešto desi, izvitoperi i tako dalje. Ali kada se njegov natal ovako pogleda, znači generalno ceo natal, ovaj momak bi morao da čovjek
čovek zapravo da završi znači ovu svoju situaciju koju ima i da jednostavno pečatira, da se više ne muči. Jer ja koliko vidim, on izrazito se muči ovde. On, mislim, malo do duše on ima aspekte koji nisu baš tako laki, moram da kažem. I da definitivno je negde celoga života stalno nešto pritisnuto, znate. A u suštini on ima snage, može da izdrži i dosta je velika sanjalica i mnogo veruje drugima, mnogo više nego sebi. Moj je savjet njemu pre svega ovde da malo okrene pažnju na sebe, znate, da bi jednostavno mogao da se pogura dalje. Ovaj problem će da bude rešen, nemojte da brinete. Čak i ako se nešto odloži zbog ovih retrogradnih planeta, sigurno, i to će se brzo završiti do 25. ovog meseca aprila, znači to nije neki sad vremenski period, ne znam koji, ali će generalno situacija ovde da se, da kažem, završi i da on mora da počne da drugačije razmišlja i drugačiji sistem vrednosti da gradi. Ja bih samo rekla kad budete, znači, hteli ili neku konsultaciju, da, ili preko poruka, ovo je dosta komplikovan horoskop, samo da vam kažem, nije lak, znate, i mislim da bi njemu baš trebali dobri savjet. Ali hvala vam u svakom slučaju što ste se javili, što smo nešto malo... Ja bih samo dodala da je gospođa ovde pokretač. Vi ste ovde pokretač, dakle ovde vi morate svoju snagu da skupite i da izgurate ovu priču, upravo zbog ovih loših aspekata koje ima, dakle sve se ovde... Ovde bi bilo primarnije da smo gledali vašu kartu nego njegovu, ali evo, definitivno ovo će se završiti u narednom periodu, se slažem sa Darkom da će morati da se uključe još neki ljudi sa strane. Eto, to bih za vas. Ništa. Eto, reklame. A mi već idemo na reklame. Da li se sećate čujne pesme, kako se zvala, Sabrina? Boys, boys, ja, boys. Ja, nemoj, sa onim dekolteom kako skakuće iz bazena. A što ti se to pa... Mi sad, sam se, zato što mi sad pričamo o bikovima. A bikovi vole tako lepe i rasne. Vole, oni vole okrugle. Sve. Ali vidi, oni vole sve. I da jedu, i da piju, i da se zabavljaju. Ali što vole pare, ja, pa zašto moraju da ih vole da bi sve to stvarili? Pa dobro, i da bi imali neku od tako... Pa to da neće baš svaka. Nekih Sabrina, pored sebe. Gde se seti Sabrine? E, u trenutku mi je to palo, rekao je. Žene, čuveni bazen. Pazi koliko su to bile nevine godine. Sad je to normalna pojava, tamo budu polugole, mislim. A ona kao kupaćim, iskače iz bazena. Da, ona imala kupaćim, mislim. Sećaš toga, da, drama. Nije to bilo ko sad ovako nemoralno, mislim. Ne mora ni da ima kupaćina. Ne, onda ipak ono zaista sve bilo čisto i lepo. Ali bikovi su stvarno dobri domaćini. To mora da se kaže, jako brinu u kući. E sad, to što on vara ženu, to je jedno, jer njegova žena će imati sve, a ovo je nekako kao za svoju dušu. Mislim, jako specifična struktura ličnosti. Bre, pa kako sad? Dakle, nećemo nikad bikove da obrađujemo ovde, preskočit ćemo i blizanci takođe, i njih, oni su još gori. Oni... ja mislim da su oni još gori od ovih. Mislim, a pa... Ne znam sad koji tip, čekaj, koji mislim tip da su lavovi dobri. Ne, čekaj, ako ovo... Škorpija. Čekaj, za ovna, koja bi bila dobra pevačica? Mora da bude neka... znaš, se posjećamo ono znaš kao kako mora Angelina, bude? Znaš, on iz onog filma, ono što puca, kao kako se zvala. Ne, ali vidi, da li bi on želeo takvu ili ono, jao, polomio mi se nokat, ah. Znaš, pa on sad juri da joj nađe nokat, da joj nađe gorivo, da joj nađe kremu koja ne postoji nigde. Znaš, on voli da srlja. Njega, da. A bikovi već ne, on bi rekao, ajde, evo ti pare, idi kupi, nađi tamo, plati nekome, neki donese. Ne, oni su lenji, realno bikovi su lenji. Ne znam kakav tip, na primjer, za blizance muškarce. Kako je on? Ja. Sandra Bullock, mislim, šta? Otprilike. Za muškarca blizanca žena mora da bude kao blizanac, jer on ne podnosi da je spora. Pa onda to Angelina, ne sme da to bude dosadna. Neki taj tip, tako. Pa mi, čekaj, ajmo realno, ko ne bi nju, mislim. Dobro, da, ajde sad po tako meni kažem. Je Monika Bellucci ipak najlepša. To je meni primer za lepotu. Ali pazi, ona je onako...
i seksi i dama, možda ona za nekog škorpiona, ali da vidimo ko nam je na liniji. To ćemo da razmislimo. Da. Halo, kako halo. Udemo mi to? Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Ja bih da pitam za kćerku. 15. Kada je rođena? 15.3.84. godine. Znači 15.3. 84. 84. U koliko sati? U 14 časova popodne. Mhm. Dobro. A šta pitate vi za ćerku? Pa interesuje me poslovno nešto, nema napretka nikako da. Pa gledajte, ali ona menjala posao u skorije vreme. Molim? Jel menjala posao, jel imala posao do skoro? Da, no, kako da kažem, nego što god krene, nešto je neće. Pa nije i period, znate šta, ovo joj stvarno nije sada period, jer ovde mora da se strpi još jedno vreme, još samo malo, možda eto nekih, pa mesec i po dana, da kažem, da bi se pokrenula. Inače, generalno, ona je dosta uporna, dosta strpljiva, dosta izdržljiva, što u neku ruku i jeste problem, znate, ona ne ume nekako da se izbori za sebe. Naučila je da čeka svojih 5 minuta. Znate, u ovo vreme kada svi skaču jedni preko drugih, ona čeka svojih 5 minuta, ali dočekaće ih ono što je najbitnije. Dakle, ovde njoj stoji, čime se ona bavi inače? Pa, na trenutno ništa ne radi, ali ona je u inostranstvu i muž joj preminuo, pa ostali kamiona dva i to se pokidalo i nema ni vozača, ni ništa. E, pa znate šta, ovo, gledajte, tu sad jeste, mislim, situacija je traumatična, ali je stvar u tome što ona mora da pronađe ovu jačinu sa kojom je rođena. Ona je jaka, ali mora da shvati, on se vratiti neće, mora da se osloni sa sopstvene snage. Dakle, još mesec i po dana i vidjet ćete kako će ojačati. Meni je jako žao kada čujem takve stvari, jer sam ja, nažalost, to prošla u životu, ali mora da se osloni na sebe i da krene, jer gledajte, vi sami znate ako život nas melje, onda mora što pre da dođe sebi i da krene. Ovde će se pokrenuti stvari, dakle ona neće biti bez novca, neće biti bez financija, samo što je ovo do sada bio taj trenutak kada je sve bilo nekako zablokirano, čak i malo se pokaže da će nešto da krene, to je povuče nazad, je li tako bilo? Jesi. E, vidite, pokrenuće se samo da, eto, još ovaj period malo mora jednostavno da prođe. Žao mi je što se ranije, da kažem, mogli ste da nas nađete i meni Darku ili SMS-om ili negde ovako, jer ovo je situacija koja zahteva stvarno jednu dublju analizu. Dakle, ovdje ima mnogo toga da se priča. Evo, Darka, dodaj ti slobodno šta tebi ovde. Ja se ne razumem u to, a ona je daleko u Americi. Da, ovde se vidi i njena depresija. Pa, i da. Baš da, je slomljena. Ima anksioznost, depresiju, 5 vrsta lekova pije, ja se podržavam. Znate šta, ili se pakujte, idite kod nje, ili, nije to situacija, to su velike pare, ni otići. Jeste, znam, ali ovde njoj treba stvarno da joj je neko tu za dušu. Jeste, ali da nije situacija, ona ima sam za sebi i za dete toliko tamo. Da vam kažem. Evo sada Darka da vam kaže nešto što ima. Samo kratko, prvo, ova je žena sa jako teškom karmom, znate, ona je pri jednim velikim zadatkom i ona ima jako tešku prošlu inkarnaciju. Ima teške energije, mislim. Jednostavno, kao osoba je dosta teška, ali ona je pred velikim zadatkom. Sad što se tiče tih njenih lekova, ja mislim, pogotovo što u Americi, mislim, ne želim tu mnogo da komentiram, mislim da bi ona trebala ipak malo da se posveti na nekoj psihoterapiji ili da kontaktira nas ovde, da vam kažem, dajte, evo vi gledajte nas, evo imate telefone, možemo da zakažemo konsultaciju da sa ženom pričamo i da je pomognemo i da je prosto izvučemo iz te njene bede duhovne, jednostavno i te emotivne njenog, kako da kažem,
kažem, mraka u kome se ona, da kažem, ne mogu da kažem nesretnica, to je sad već malo žargonski izraz, nalazi, ali ona neće biti dugo u tom. Jednostavno, po matematički, kad se gleda astrološki, to je otprilike možda još jednu godinu dana, ali ona treba da izdrži to, znate. Za nju je najvažnije, znači, razgovor, priča, nadahnuće. I drugo, ovo je osoba, ona ima mesec u lavu, ona mora da ima neku dodatni hobi, nešto čime će da se bavi, nešto što će da je razonodi, jer lav je radost, znači ne može to da bude samo kukanje i plakanje. Ali dobro. Probala je, ali ne može, ima jaku depresiju i osioznost i ne može da krade. Razumem ja, pogotovo što se nalazi u Americi, sve je to meni jasno, ali evo, ja vam kažem kako da recimo bude u kontaktu sa nama, da se javi, da jednostavno mi razgovaramo malo sa njom i da je jednostavno malo poguramo kako bi ona mogla da se, što kaže, ocepi od te njene depresije, znate? Eto, preporučite da nam se javi. Kako ja sad vaš broj da ja njoj javim? Evo, imate na SMS. Evo, upravo. Evo, imate na ekranu. Možete da zakažete konsultacije preko firme, znači da naše gde radimo, znači da se jednostavno tamo javi i da direktno razgovaramo, znači, sa njom. Tako da, evo, imate na televiziji sve, slobodno upišite te brojeve i javite se ih. Naravno, hvala vam na pozivu, a mi ćemo se boriti svim snagama da takoj osobi da je izvedemo. Da, jer ovo je tipičan primer toga kada je neko u problemu zarobljen, očajan i traži izlaz, a ne može da ga nađe sam. Nažalost, ja moram da kažem, i ovde imamo zaista sjajne stručnjake. Ne sumnja da sigurno da ih i u Americi ima, ali treba naći. I ovo je baš jedna specifična. Ovde postoji jako velika doza negativne energije i oko nje. Ovde postoji šansa i da je dobijala i pogrešne savete od okoline. Znate, neće niko da se bavi tuđim problemom, sem ako mu neko ne plati. Dakle, slobodno nas kontaktirajte, jer ovde po meni, ovde je samo jedan korak potreban da bi ona imala normalan, srećan, mislim, to je sad malo teško u toj situaciji da budeš baš toliko srećan posle takve tragedije, ali srećan onoliko koliko se može, jer ona je sada u totalnom mraku. Kažem, nađite nas, ovo što kaže Darka, imate način, kontaktirajte. Dakle, 21. vek je, možete gde god poželite da nas nađete, bar nas ima svuda. Dakle, nemojte sedeti, ne samo ovoj gledateljki, nego generalno, nemojte sedeti u četiri zida i pričati komšinici svoj problem, jer ona će da vas sasluša i dok izađe tu kafu koju popije i dok izađe, to će njoj da izađe iz glave, jer danas svaki čovek ima svoje probleme. Nemojte se obraćati ljudima koji ne mogu da vam daju dobru smernicu, nisu astrolozi bogovi, niti doktori, ali mi vidimo period u kojem ste, dakle, koliko trebate da udahnete da biste sačekali dobru energiju i onda možete da se opustite. Nekada je to dug period, nekada je kraće, ali definitivno svetlo uvek postoji u svakom mraku. To je tačno. Koga ćemo da želimo spikati? Sad, dok ti to pričaš, ja sam razmišljala, pošto smo došli do znaka raka. A već smo stigli, čekaj. Ne možemo da preskačemo. Gde su blizanci? Blizanci? Pogledaj Trumpa. On je blizanac. A vidiš kako su mu lepe žene. Blizanci vole. Ali nemoj da zaboraviš, baš je Trump lavu podznaku, ali tako? A pusti me sad podznak, on je blizanac. Ali je dobro, okej, on je blizanac, jeste. Pa jeste, veseo je, vole ga, vidiš kakav je šmeker. Jeste. Mislim, to je džentlmen, to je to kod blizanca, do duše to je lavovski, ali ajde ne uveze. Ali zabranio je svojoj ženi, poslednjoj našoj Slovenki. Da, ne može, kaže, više da rađa, zato što mora da ima tako lepo vito telo, jer ako... Pa je li to zbog njegovih godina? Onda će se iskvari. Je li to zbog njegovih godina, ne znamo. Da, verovatno. Blizanci su inače mladoliki muškarci i nekako su lepršavi, ali nisu nešto preterano da stvaraju materiju, sem, da kažemo, retkih nekih koji zaista, ne kažem da su leni, vole materiju, ali na drugačiji način istraživački vole. Oni su bre za posao, pa to je nerko. Pa čekaj, ja sam blizanac, naravno da jesmo. Ne, bre. Ali gledaj,
vrlo specifično. Mi volimo da imamo, da bismo mogli da zadovoljimo svoju strast za istraživanjem, za pronalaženjem, za, pa pogledaj čime se mislim, ja i Darka, kad se čujemo, naši kratki razgovori traju po 3 sata. Dobro, to je. E, to su ti, znaš, to su blizanački u stvari razgovori. Jer mi volimo da imamo da bismo uživali. Realno. Sad, nekom je uživanje hrana, blizanci vole istraživanja, otkrivanja i sve to, rakovi to ne vole. Ja ne znam nijednog raka koji ima tako taj, ma ne, da kažem, pokretački. Se, razmišljam koji je, i onda se setim onog divnog filma Koktel sa Tom Cruise-om, on je rak u horoskopu. Jedan od retkih koji je, da kaže da. Čovjek. Ali ne znam kako bi njemu sad neka dama, ovaj, joj, ne znam, on pristojala. Je... Znači, se tako... šta je Nicole Kidman bila, ovaj? Odnosno, šta je u horoskopu? Ne mogu sad da se sedim trenutno. Devica. Viš, pa baš su se našli, ali vidiš? Da. Je on tako? Ćuti, štrika. Da. Očajno, ono kao, eto, ah, gde je ova Nicole da mi spremi kuću, da mi se uradi dok sam ja očajan? Pa to tako izgleda, mislim. Da, da, da. Imamo ali nekoga. Ali traženi smo. Pa da li ćemo traženi? Mi stići? Ne znam ako... Jedno čekamo lavove, ne znam ako zašto. Ako ne stignemo, nastavljamo na narednim emisijama. Halo, halo. Halo, halo, dobro večer. Izvalite. E, ovdje je Boris. Rađen sam 11.2. 78. 20.20. Boris, jel? Da. Ono, u 20.20? Da, uvek. Mhm. I gde, da. Borise? Pa teo bi financije i da će napredovati u firmi. Obećavaju mi svašta. Pa napredovat ćete, ovo da vam kažem. Napredovat ćete, jer vi kada nešto rešite, vi to morate da ostvarite. Znači, možda se vam se desi... Šta kažete, izvinjavam se? To ste u pravu, rekla te. Ovaj, da, da, vi kad se zainatite, pa to ima da bude. Dakle, vrlo zanimljivo je kod vas to što nekada se desi da idete jedan korak napred, dva pozadi, ali taj jedan korak je mnogo veliki za ova dva mala sitna pozadi. Dakle, kod vas je ono tiha voda breg nosi, to je evidentno, imate napredovanje, to je zasigurno, finansijski. Znate šta, kod vas je ovde dosta novca nekako protiče i ovo vam sad nije, da kažem, ni najsjajniji period bio već proteklih 3-4 godine, ali... Sačekat ćete sad od maja nadalje, neće odmah to od maja, krenut će nešto sitnije. Naredni period je vaš. Dakle, od već druga polovina godine, sledeća godina, vi ste i onda tamo, koje je to sad već 26. Dakle, vi stvarno napredujete. Šta je loše bilo? Bilo je. Samo jednostavno malo morate da budete, da kažem, strpljivi. To vama nije problem, vi ste strpljivi. I da shvatite, loše je prošlo, sada punite baterije za napred. Evo, Darka, sad... E, moram samo... Da, ovo su stvarno lepe ove prognoze. Tako lepo, jedan lep poraz. Vi ste pre svega jedan jako uporan čovjek i zaista ste inovator. Ali ono što mi je zaista najinteresantnije ovdje kod vas u Natalu, što imate izražene te vazdušne znakove, što je jako lepo. Vodolija, Blizanac i Vaga, to je strahovito jedan jak trigon koji vam omogućava da zaista letite i sletite gde god hoćete i kako god poželite. Tako da, posebno sada kad taj Jupiter uđe u znak Blizanaca, vi ga inače imate po Natalu, znači u narednih godinu dana vidite kako ćete da uveličate svoju imovinu, Boga, biće dobro to. Pare, posao, promena, naprimjer otvaranje privatnog biznisa, ukoliko ga nemate, a želite. Saradnje s inostranstvom. Inostranstvo, tako je, deveto polje izraženo, ljudi će vam prilaziti sami. Ovo su stvarno jedni fantastični, da kažemo, ovaj aspekt. I jedino što bi morali jako dvojiti računa o prijateljima, znači to mi se ne dopada. To slabo, prijatelji imate nešto. Ili ih malo imate ili nemate poverenje baš toliko ljude. Znači, to je neka lekcija koju prosto morate da učite još uvijek, a to je naravno opozicija sa suncem. To vam potiče iz detinjstva, i nešto što je se dešavalo u detinjstvu. Ali dobro, ovo je sada, što kaže, jedno pitanje, jedan odgovor. U svakom slučaju, mislim da ste u stvari zvali u pravo vreme. Jeste da je retro Merkur, ali... Nema veze. Ali ne
nema veze, vama jel će da se to... Jel tada je lepo gledati? Ali lepo vidjeti ovaj troll. Tako da. Je, kao malo energije, vidite kako onak utiče i na nas. I na nas da, utiče, da. Da, pa zato što je stvarno sjajno. A ovo je inače razočarenje od prethodnih perioda i onda mislim da je bolje, da čovjek ne treba ni da pati. Ako vidiš da ti je jednostavno sudbinski, da nemaš neke silne prijatelje, pa okej, okay, ono što da imaš... Onda bolje da se skloniti od svega toga. Tako, imaš jednog, i... dvoje, troje i to je to. I idete svojim putem. Gde smo stali s muškarcima? Da, hvala na pozivu. Znači, Toma Kruza. Idemo dalje. Da, ja sam mislila smo mi to već. Gde smo stali? Rekli smo za Blizance, došli smo da, do Rakova. Znači, Tom Kruz uzdiše za Nicole Kidman da mu sredi kuću. Da. Pošto ona devica, one su... Ali da, dobro. A viš kako, to je stvarno dobra kombinacija. Ali Rak, znaš kako, primetila sam kroz u praksi, oni baš vole dominantne, zgodne, kad su... lepe. E, ali moraju da budu, moraš da priznaš super. Nešto. A, moraš da priznaš. Muškarci, Rakovi, ja mislim da su najlepši. Pa dobro, ima. George Michael je bio, ja imam to onako, onako ne lepe oči. Stvarno pa, prelepi mesec, s onim očima. To je ta, da kažem, tako ne mogu se kažem ženska, ali možda pa ta... Pa jeste ženska ne, lepota ne, na neki način. Nežda ženska neka da. Lepota, da ih krase te oči i sve to, tako da zato su privučni. Negovani, pričamo onim, da kažemo, višim tipovima koji su negovani. Pa da, zato što imaju oni koji su alkoholičari, koji biju, jer... Moramo da znamo da svaki znak ima viši i niži tip ton, što da. Sam već napomenula. Ovi niži su agresivni, obavezno idu, kockaju, provode se, ništa ih ne zanima, ali jednostavno mi pričamo ovde o onim lepšim stvarima, da ne bude da samo mračimo. Dakle, ko je sledeći lav? E, sad dolazimo, da, do tog znaka priznika koji je... Priznika, kažeš, love. Koji je najtraženiji. A zašto? Među ženama. Kavaljer. Znači, on svaku ženu poštuje kao da je žena njegovog života. Znači, prema svakoj će da se ponaša kao da je kraljica. A ja znaju, mnogo i da pričaju, samo da ti kažem. Pa sad. A, kad krenu da, se da pričaju, voli da se hvale, da pričaju, da... Malo preuveličavaju. Da su najpametniji, oni sve najbolje znaju. Ne, oni znaju jer oni su lavovi, oni ne mogu da misle, oni to znaju. Jesi zamisli ako lav, na primjer, ima neku lavicu sa pored sebe, no. Mislim, ja ne znam. Ne mogu ni da... Mislim da je to stvarno... Ali interesantno je da kada su muškarci lavi, žena lav, ove, interesantno je da su te žene baš onako dobri, povučene i slušaju. Ne, pa zamisli kad imaš čoveka koji ti sve obezbedi i ti si kraljica u tom carstvu, pa što da ne ćutiš? Ta, pa to bi svaka žena poželela bar na Balkanu. Pa dobro, jeste, oni najbolje stvarno sve da. Znaju. Evo. Jeste, malo su dosadni nekad. Oni znaju sve, oni znaju da ti poprave i česmu, da ti zalepe dole pločice. Ako ne, imaju ljude koji će to da ti urade. A, to posebno. A, uvijek imaju organizacija vrhunska. Njihov telefon je idemo stran. Na reklame. Ali, reklame. Reklame. Preko veze. Preko veze. Idemo na znak vage. Muška vaga. Ajde, nađi nam neku. Ja ne mogu se setiti ni jednog stvarno. Ja dok tražim mušku vagu, ti pričaj o muškoj devici. To je jarac, ona je svi isplanirala. Dakle, muške device su vrlo specifične. Nije baš da su, ima jako pedantnih, ima mnogo prljavih i aljkavih. Uglavnom vole da budu doktori, vozači, fudbaleri. Znači ja ne znam koliko fudbalera znam da su rođeni u znaku device, da ne pričam sa radila nekad i neke horoskope vezane za reprezentaciju i ostalo, dakle imam iskustvito dobrog. I policija. Dakle, vole, zašto? Zato što je to sad već vezano za intelekt. Merkur je njihov vladar, nije baš kao blizanački, jer oni su mnogo nekako ozbiljniji. Blizanci deluju površinski neozbiljno, ali verujte vi na reč, i te kako smo posvećeni, možda čak i više nego device, a muškarci su prilično teški, mislim, ja u jednoj rečenici onak da vam kažem, za njih stvarno morate da ste pedantni, uredni i organizovani. Ako im je ženska
strana, jel? Ovaj, neko ko je aljkav, to ne mogu oni dugo da trpe. Dakle, on može da bude aljkav, ali nikako ona. Dakle, njemu je higijena broj jedan, sve mora da bude broj jedan, iako se plaši, ja to moram da kažem, polnih bolesti. I ja svojim klijentkinjama često umem da kažem kad sumnja da je muž vara, pa samo tako light provucite o raznim bolestima koje su upravo otkrivene i vidjet ćete kako će postati mala maca. I ja moram da kažem da je i tekako dalo dobrih rezultata i to ne jednom. Ovi, da, mnogo se plaše toga. Njima su bolesti, to je strahota. Ovi, mislim da 90% ovi, ljudi koji umišljaju sve i svašta spadaju u znak device. Da, muškarci, devici su stvarno čudo, ali su stvarno super za posao. To, jo, jesu. To su najjači. To bez daljnjeg. Fenomenalni su. Posveće, I hoće da pomognu. Ali vidi, ume da budu, viši tip ume da bude jako štedljiv. Znači, to se sve zna. Pustiš ga, sve mu daš, on će sve to da reši. Sve da, ali drugačije nego lav. Lavovi nisu škrti, oni su onako da se priča o njima, a device već vole, ma nek priča ko što hoće da se ja preračunam. Da, teško je biti sa devicom, ali naravno uvek postoji neko ko se složi, kao recimo Jarac. Naravno, da. Mislim, Darka, imala, bila nekad sa nekim ko je devica? Da. I? Kako je bilo? Pa težak čovjek, šta ćeš, mislim. Pogotovo na parama, ja kao Jarac. Imamo nekoga. A evo, stići ćemo do vagu. A onda ćemo reći, pa našla sam vagu, kako smo mogli ovo da zaboravimo da je to vaga? Putin je vaga, jao Bože, stvarno. Jao, sravno. Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Javljam se iz Beograda, moj datum rođena je 12.7.62. U 23.57. Samo trenutak, 62. je li tako? Jeste. 23 i? 57. U Beogradu, jel? Da. Dobro. Šta vas interesuje? Interesuje me da li ću upoznati neku stvarnu dušu. Da. Kao, najkraći odgovor je da i jedva čekam. Zašto? Zato što ste izmučeni. Izmučeni ste dosta. Da li je normalno? Normalno je. Normalno. Ovaj, konačno, eto, lepe stvari i to pazite, od 25. 6. maja vi krećete. Dakle, molim vas, ovu nesigurnost, ovo što ste sumnjičavi, što nekako drugačije doživljavate ljubav nego što vam je okolina do sada pružala, to sve gurnite pod tepih, ovaj, jer ovo je sada vaših 5 minuta. Dakle, 5 minuta, stvarno ste mnogo patili i nekako imate tu jednu emotivnu crtu. Ne znam, jel pišete vi poeziju ponekad? Ne, ali sam vrlo romantična. Da, pa to je to. Mislim da biste trebali. Zato što vama stvarno treba ventil, jer ovo je jedna stara duša koja, ne mogu da vam objasnim koliko ste zanimljivi za analizu. Dakle, sad sam se setila, smo ipak u emisiji, pa neke stvari ne mogu ni da se pričaju. Ali suštinski, da, vaših 5 minuta dolazi. Dakle, samo malo i to. E sada, bit će ovde pojavljivanje i nekih, verovatno, iz prošlosti i tako tih stvari. Budite tu malo oprezniji. Sad sve, naravno, zavisi kada, u kojem periodu, kada vam se to bude izdešavalo, zovite nas. Evo šta ima Darka da doda. Ovo je vrlo inspirativan horoskop. Da, jeste. I ovo je deluje mi čak i onako i pomalo umetnički. Vrlo. I osoba koja je nekako javna ličnost, ima naklonosti ka tome. Da. Vrlo ste, jako ste razumni i ne možete svakog da podnesete. Jako teško istupate u neke ljubavne odnose i kad da kažem, uđete u neki, u neku ljubavnu vezu, vi prosto kao da vidite, kao da imate te neke oči, što bi se reklo, skener, rengen, magnetna rezonanca, tako da, otprilike kao da znate šta će biti odmah. Ali dobro, to je takva sudbina, zato što ste vi dosta karmički, ali imate crnu kosu, vi recite mi? Ne, nemam. Ali imate prirodno crnu kosu?
Ne. Tamniju i to. Tako je. Tamnija, pa mora da bude tamnija. Gde fali malo crvene boje u vašem životu. Da, nema veze ako se farbate u svetli, ali tačno se vidi taj jak pigment kod vas. Što sam htjela da kažem, jeste, ovo je vreme ljubavi za vas. Moram da kažem da čak imate evo i numerološki kod kao ja. Znači, to su osobe koje neće svakoga odmah da prihvate. Imaćete da kažem, susret, s obzirom da je Mars u blizancima i Jupiter onog momenta kad bude prešao taj Mars, a on će vrlo brzo da to dođe, već je to kraj maja. Biće ovde više u dvaraka, odmah da se razumemo. I naravno, narednih godinu dana, ovo je znači period gde će se sigurno pojaviti po meni srodna duša i sad za brak, da li ste raspoloženi, niste sa ovim planetama, ja vam ne bih preporučila. Da, ipak Mars u blizancima voli se da bi vam preporučila zajednički život i mislim da će pre svega ovo biti srodna duša. Imat ćete o čemu i da razgovarati, da se krećete i da putujete, jer vam je to najvažnije i naravno da pričate o svemu tome. Jako zanimljiva i interesantna osoba. Hvala vam na pozivu. A mi vam želimo puno ljubavi. Da, mi vam želimo. Čujemo se u nekoj od narednih emisija. Nama sad ostaje vaga do kraja da kažem. Ja samo moram, izvinite što te prekidam, kažem, ovde, ovaj mesec, Neptun, to je jedna dubina, to je jedna romantika koja ne može da izađe i njoj treba samo jedna motivacija i to krene. Ovo su okeani ljubavi, ovo nije obična ljubavna priča, dakle, prepustite se. Elem, vaga Putin, vidi karakter, a? Nema tu šale mnogo. A kako smo mogli? Joj, Bože, onolika zemlja i ne znamo ko je muškarac vaga. Ali je i Eminem, evo, vidiš, imamo malo Eminem. Dobro, sad Eminem. Meni je ipak Putin zanimljiv. On je, pa dobro, i on je muška vaga, Lennon. Pozi, ko bi rekao Lennon onako malo hippie fazu? Da, eto vidiš ovde dosta. Ima zanimljivih. Ima zanimljivih ovaj faca. Ali šta je suština? Sve pod konac, lepo. Vage mnogo vole lepotu. Dakle, vage moraju da gledaju nešto lepo, da bi njima bile lepo, da bi njima, znači šta je sad za koga lepo, to je već diskutabilno, ali mora vaga, ovako kad pogleda Darko i kaže, o Bože kako je lepo i onda se razmeži. E, jeste, to je tačno. Da. Pa tako se vage pecaju kad lažu, staviš ih ispred, staviš ih ogledalo iza tebe, to je moj čuveni trik za muške vage, staviš ga ovako nasuprot sebe, a iza tebe je ogledalo i onda ga pustiš. I pričate i provlačiš mu tako pitanje, je toliko zanesen kako izgleda da u jednom trenutku će skroz krenuti i pričati, imaš sve što hoćeš, samo da se vidi, da li sam lep. Jao, naš kolega Aca Lazić. Pozdrav za Aca Lazića, da. Jeste, ja to je... On je, kako je, brate, sve skockano. Sve skockan, doteran. Lep, kaže. Aco! Keanu Reeves. Da nas pohvališ. Za oni koji ne znaju, jako liči na Keanu Reeves. Pa jeste. Dobijaju komplimente na emisijama. Da, on je. Inače, radio voditelj. Jeste, to stvarno. Dobar radio voditelj. I poznat je, naravno. Evo, vidiš, kako smo mogli da zaboravimo. To? Mislim da kada bi ga dovele, samo kada bi ženska populacija videla, odmah bi znale šta je to vaga. Sve lepo pod konac. Jeste. Muškarci vage jako cene, moram da kažem, lepe žene, doterane. Tako je, doterane. I afirmišu žene da se doteruju, da sugerišu, recimo, dobar ti ovaj karmin, dobra ti ova senka, recimo, ova haljina majica. Pomislila onaj novi parfem, to je njihovo. Parfem, znači sve to nešto što je kozmetički obojeno. Dakle, biti s vagom je uspeh kada pogledaš. Pa, lava možeš da malo žedno preko vode rečima, ali vagu ne. Vidi, čak, na primjer, evo, u ovom našem poslu mi bi stvarno trebali da imamo nekog, na primjer, muškog stilistu vagu. Na primjer. Da. Eto. Ja sam za. To su uredni muškarci koji kada prođu ostaje onako na parfimisan trag u vazduhu. Da, ja mislim da je to stvarno divno. E sad, što se tiče flertova, pa znate šta mislim. Da li da preskačemo taj deo? Evo, imamo još minut do kraja. Da, imamo minut, pa dobro, ali zašto je interesantno? Znaš koji je najgori po meni? Strelac.
Znači, ja mislim da oni niti se vežu, niti se vode. To samo putuje, to kažem, samo srlja. Oni su vrlo posebni, mislim. Da. Prvo mislim njihov da ćemo stil, isto oblačenja, taj uzvišeni Jupiter, da, gospodin, pa šta god da obuku, njima to lepo stoji. Oni su obično visoki, zgodni. Tako da, strelac je onako jedan... Šarmantan, ja znam, moj tata je strelac, to samo treba da vidiš. Evo i moj tata je strelac. Eto, onda znamo ćemo pričati. To su, znači, ovako on od komšinice do prodavačice, sve ga vole i uzdi kao kako jeste, divan. Jeste. Da, pa ali to je Jupiter. Ne može Jupiter ali da bude. Ali to je Jupiter, da. E, mislim, preskočili smo škorpione, ali... Namerno. Ali je to kraj. U narednim nekim emisijama ćemo dalje da pričamo o muškarcima u nekim drugim znakovima, dok smo stigli već, a dotle mislite na nas, gledajte naše emisije, pišite nam SMS poruke, javite nam se da zakažete konsultacije i mi vas volimo i gledamo se naredni put. Ćao! Red TV predstavlja Astrocentar. Saznajte šta donosi vreme koje dolazi. Najbolji astrolozi, numerolozi i tarot tumači na jedan poziv od vas. Svojim znanjem otkriće vam sve što vas zanima o vašem životu. Proverite da li su vam zvezde naklonjene. Petkom od 18 i nedeljom od 19 časova. Samo na Red TV-u. Astrocentar. Astrocentar. Astrocentar.